zakona o ravnopravnosti polova, kako to ko shvata da je primenjen zakon, da li se primenjuje. U okviru mandata koji imam, znači da štitim ljudska prava od povreda koje učine organi uprave, pre svega u ovoj oblasti ravnopravnosti muškaraca i žena, mi smo osmislili jedan projekat u kojem podržavamo tri javna preduzeća, između ostalog i javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija u Subotici, da uvedu principe poštovanja rodne ravnopravnosti u svoj svakodnevni rad. I ovaj seminar je zamišljen tako da najuže rukovodstvo, menadžment ovog preduzeća, dobije osnovne informacije o tome šta znači rodna ravnopravnost, te razlike između toga kako mi definišemo šta je pola, šta je rod, da su te rodne uloge društveno uslovljene i da su moguće promene u društvu na taj način što ćemo mi da osvestimo probleme koje muškarci i žene imaju zbog uloga koje im društvo pripisuje i kako to utiče na poslovanje jednog preduzeća. A javni sektor je nešto što mi rad nadziremo, pa smo se tako predelili za javna preduzeća. Tako da će danas biti jedan deo seminara posvećen ovim definisanju principa, pojmova, terminologije. Prikazat ćemo podatke o ravnopravnosti žena i muškaraca u nekoliko oblasti, kao što je obrazovanje, zapošljavanje, donošenje odluka u Srbiji i u Vojvodini, a drugi deo seminara je posvećen uvođenju ovih principa rodne ravnopravnosti koje su osmislile dve agencije Ujedinjenih nacija, globalni dogovor i agencija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena. Znači, radi se o 7 principa i mi se nadamo da će ovo preduzeće te principe prihvatiti i uvesti u svoj svakodnevni rad, a ideja je da pokažemo koliko poštovanje raznovrsnosti, različitosti utiče na bolje poslovanje, na stvaranje jednih humanijih odnosa u biznis okruženju, o poštovanju tih razlika koje imaju muškarci i žene i u stvaranju mogućnosti da i žene i muškarci podjednako napreduju u zavisnosti od svoje stručnosti i da mogu da daju pun doprinos razvoju preduzeća, a tako i šire zajednice. U drugom delu seminara vidimo da ćete izneti i primere dobre prakse. Da li možete da kažete koji su to primeri dobre prakse? Jeste, svakako da možemo. Najviše primera za sad imamo iz sveta, ali i u Srbiji je 60-ak kompanija pristupilo ovim principima. U Vojvodini je prva to uradila Elektrovojvodina, gde su oni prošli jednu osnovnu, prošli smo zajedno jedan osnovni set obuka za najviše rukovodioce i jedan tim koji vodi ljudske resurse. Oni su osmislili nekoliko koraka, krenuće na neke šire edukacije najšireg broja zaposlenih o tome šta je rodna ravnopravnost, zašto je to važno za Elektrovojvodinu, razmišljaju o tome da se angažuju malo više u oblasti profesionalne orijentacije, jer znamo da je to tipično preduzeće u kojem su zaposleni muškarci i nema devojaka u onim elektrostrukama, tako da će ovo preduzeće raditi na promovisanju mogućnosti za devojke da se obrazuju elektrotehničkim zanimanjima, radit će se na nekom podizanju svesti, onda uvođenju programa redovnog informisanja žena koje su otišle na porodiljsko odsustvo iz njihove kompanije, da one dobijaju redovnu informaciju šta se događa u kompaniji, koja nova znanja se uvode kada se vrate na posao, da budu potpuno spremne da rade ravnopravno sa ostalim zaposlenima i pre svega sa muškim kolegama, i to je nešto ono od čega ćemo krenuti i mi ćemo ih tu podržavati u vidu znanja i nekakve podrške. Takođe radimo i sa još nekoliko javnih preduzeća čiji je osnivač Skupština autonomne pokrajine Vojvodine. Nadamo se da ćemo napraviti jednu dobru mrežu i da će i biznis sfera, pre svega u ovom javnom sektoru, uvideti značaj i vrednost uvođenja principa rodne ravnopravnosti u svakodnevnom poslovanju. Javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija Subotice je prihvatila rad ovu mogućnost
mogućnost da upoznaje sa zakonima i pravilima rodne ravnopravnosti koje moramo primjenjivati u oblasti i društvenog i privatnog života. I naravno, pokrajinski ombudsman je obezbedio i organizovao ovaj stručni seminar, da će naši zaposleni biti prisutni i upoznati detaljnije sa takvim temama. Praktične primjene rodne ravnopravnosti je veoma bitno i u sferi poslovodstva i u menadžmentu preduzeća. Mi suštini hoćemo saznati više i iskoristiti ovu radionicu, praktične primjere, da saznajemo šta se dešava u Evropskoj uniji, šta oni i kakve prava i zakone posleduju, odnosno šta oni glavno primenjuju. Osoba koju vidim da ima problem je Valolana Toševića, ona kao autonomni ombudsman, sada za taj megišmet je bio koja je dobro stana od Edjenja Gušavi, to je Benke Zeša kao metan za rupa i unijepan famozno, nekim mojim kako što je jedan pitan jako odati ali od našu godinu je pomagam nove dopuno to i šmeke firme še za to je donke panovalo na pobešu serveze še tišo edmašo kjotenu toru tište še visim da to je ljudi koji je šmeke nastane stane sa tešan ono paz jedan kjeda hodio ekola im go Mi svakako imamo ovaj sreću zato što smo u prethodnom periodu bili socijalistička zemlja koja je barem na nivou verbalnom podržavala rodnu ravnopravnost, tako da je u Srbiji jako veliki napredak učinjen baš u sferi obrazovanja, gde se nema razlike između muškaraca i žena u pogledu obrazovanja. Čak se poslednjih godina događa da žene više upisuju fakultete i više završavaju nego muškarci. I sad se one pojavljuju na tržištu rada sa visokim obrazovanjem i žele da zauzmu i pozicije u biznis sferi, odnosno na tržištu u skladu sa svojim obrazovanjem. Međutim, mi smo svedoci zbog krize, zbog problema, nedostatka posla, da se žene u poslednje vreme diskriminišu zbog svog pola i bračnog i porodičnog statusa. Znači, zbog trudnoće, poslodavci nerado zapošljavaju žene, otpuštaju ih kada se trudne, znači raskidaju ugovore na određeno vreme i tu vidimo najviše diskriminacije i mogućnosti da one napreduju na poslu na kojem su se zatekle, a želele bi da imaju i porodicu. I da onda tu vidimo neka odstupanja od onoga zašto se mi kao društvo zalažemo za potpunu ravnopravnost žena i muškaraca, ali i ono što se zaista u stvarnosti događa. I mislimo da javna komunalna preduzeća i javna preduzeća u Vojvodini mogu da predvode, da pokažu kako to oni rade i da primjerom pokazuju i privatnim poslodavcima da je moguće imati i žene i muškarce i da nije skupo podsticati rodnu ravnopravnost, podržavati žene koje su stručne, a žele i da imaju porodicu i da tu mogu da se naprave dobri rezultati.